Žoržo Amado, Šatra čudesa. Roman Šatra čudesa Amado je smatrao svojim najomiljenijim delom, čija ga je tema najviše doticala, a glavnog junaka Pedra Arkanža najpotpunijim od svih likova koje je stvorio. Krajem 60. godina 20. veka u Salvador de Bahiju stiže američki nobelovac James Levinson da bi rekonstruisao životopis samoukog etnografa s početka veka, velikog veseljaka, zavodnika i buntovnika, ubogog siromaha, ali i velikog gospodina, pesnika nauke i opšte jednog od najoriginalnijih sinova Bahije, živopisne provincije i istorijske i kulturne prestonice Brazila. Pripovedajući o Arkanžovom pionirskom nastojanju da sagleda i zabeleži karakter osobene brazilske kulture i saživot naroda izmešanih rasa, Amado ispisuje svojevrsnu povest formiranja brazilske nacije, melezinarstva i religijskog sinkretizma, istovremeno izvrgavajući ruglu sve vrste predrasuda, kolonijalne i rasne teorije, moralno licemerje, lažnu nauku i ispraznu erudiciju. Roman je ujedno i hronika Salvadora, glavnog grada Bahije, grada svih svetih i svih grešnih, njegovog vavilonskog šarenila i atmosfere u čijem se magijskom formatu brišu granice između stvarnog i čudesnog, neverovatnog i mogućeg. Albert Camus rekao je o ovom delu: u Amadovim romanima ne postavlja se pitanje ideologije, jer su kod njega najznačajniji život, to jest skup pokreta i povika, izvestan poredak poleta i želja, ravnoteža koja postoji između da i ne, plamen strasti o kojem se ne može govoriti. Ne raspravlja se o ljubavi, dovoljno je voleti to svim čulima. Nema reći o bratstvu, samo ruke crnaca i ruke belaca, malobrojne, koje se rukuju. Više od jedne decenije, od 1907. do 1918. svih 11 godina koliko je prošlo od objavljivanja narodnog života u Bahiji i afričkih uticaja na običaje u Bahiji, njegove druge knjige, Pedro Arkanžo je učio. Redovno, metodično, predano i uporno. Bilo mu je potrebno znanje i stekao ga je, čitao je sve što je objavljeno o problemu rasa. Gutao je traktate, knjige, teze, naučne izveštaje, članke, preletao zbirke časopisa i novina, rio po bibliotekama i arhivima. Nije prestao da živi intenzivno i strašno, niti da istražuje svakodnevni život grada i običnog naroda. Samo je sad uz pomoć onoga što je naučio iz knjiga, proučavajući svoju temu, smelo koračao mnogostrukim stazama saznanja i rasvetljavao ideje. Sve je to naučio tih godina, imao je svoj cilj, svrhovitost i doslednost. Meštar Lidio Koro ga je požurivao. Negodovo je dok je u časopisima čitao provokacije i pretnje naslove štampane masnim slovima. Dokle ćemo dozvoljavati da Bahija ostane jedna golema i zaostala favela? Izgleda, kume, da si batalio pero i mastionicu. Gde ti je nova knjiga? Toliko pričaš o njoj, ali ne vidim da pišeš. Ne davi me, druškane, još nisam spreman. Da bi ga podstakao, Lidio je podizao glas dok je čitao naslove iz novina. Napadnuti kandolombleji, uhapšeni očevi svetaca, zabranjene svetkovine, uzapćeni jemanđini darovi, kaporeisti prebijeni u policiji kanijama. Pribijaju nas na mrtvo ime i to suživanjem. Ne treba čitati te knjižurine da bi se to shvatilo, pokazivo je knjižice, medicinske revije, knjige nagomilane na stolu. Dovoljno je otvoriti novine, sve sami protesti protiv sambe, kapoeire, kandomblea, loše vesti. Ako ne budemo na oprezu, ovi će sve uništiti. Imaš pravo, stari moj, hoće da svrše sa svima nama. A šta radiš ti koji toliko znaš? Svemu tome su uzrok, druškane, ti profesori i njihove teorije.
i protiv toga se moramo boriti. Korisno je pisati i protestna pisma novinama, ali to ne rešava problem. Odlično. I zašto onda ti pišeš knjigu? Pripremam se za to. Slušaj, kume, bio sam glup ko Ćuskija, mislio sam da znam mnogo, a nisam znao ništa. Nisi znao ništa? Ma ja mislim da više vredi ovo znanje sa Tabuanske padine iz ove naše šatre čudesa nego ono sa tvog fakulteta, kume Pedro. Fakultet nije moj, a ja ne poričem vrednost narodnog znanja, druškane. Ali sam naučio da to znanje nije dovoljno. Upravo sad ti to objašnjavam. Zauzet svojim knjigama i sveskama, Tadeu ipak nije propuštao ni jednu kumovu reč. Dragi moj kume, govorio je Arkanđeo Liduju, veoma sam zahvalan tvom profesoru Argolu koji bi želeo da uništi sve crnci i mulate, istom onom koji huška policiju protiv Kandomblea, monstrumu Argolu de Aranžu. Da bi me unizio, a u tome i uspeo, pokazao mi je jednom sve moje neznanje. U prvi mah bio sam ljut, besan, koris, ali onda sam pomislio, istina je, upravo je, ja sam analfabeta. Video sam stvari druškane, ali ih nisam poznavao, znao sam sve, a nisam znao da znam. Znaš šta, kume, sada govoriš gore od jednog profesora medicine. Nisam znao da znam, liči na rebus ili zagonetku. Dečak jede voće i odmah raspoznaje ukus, ali ne zna razlog tom ukusu. Ja poznajem stvari, ali hoću da saznam i njihov uzrok, i to upravo učim. Uspeću u tome, druškane, uveravam te. Dok se pripremao, pisao je pismo novinama u kojima je protestovao zbog zlonamerne kampanje i zbog rastućeg policijskog nasilja. Ko bi se pozabavio čitanjem tih pisama, onih malobrojnih objavljenih, potpisanih njegovim imenom ili sa jedan ozlojeđeni čitalac, potomak zumbija i jedan male, brazilski mulat, mogao je lako da prati Arkanžov razvoj tokom godina. Budući da su se oslanjali na navode brazilskih i stranih autora, argumenti su dobijali na snazi, postajali su uverljivi, neosporni. U pismima redakcije i meštar Arkanžo izoštrio je svoje pero, naučio da rukuje njime jasno i tačno, a da ne izgubi onu poetsku žicu prisutnu u svemu što je pisao. Upustio se samo u neverovatnu polemiku sa gotovo čitavom štampom Bajije tog vremena. Pre nego što bi ih poslao, čitao je svoja pisma prijateljima okupljenim u šatri čudesa. Ushićen, Manuel de Prašedes se nudio dobrovoljno da ode i razbije njušku tim pametnjakovićima. Budijan je odobravao glavom svaku rečenicu. Valdeloar je pljeskao rukama. Lidio Koro se smejao. Tadeu je bio kurir. Desetine i desetine pisama redakciji, neka su dobijala prostor u novinama, većina bi bačena u koš, a dva zaslužiše poseban tretman. Prvo, dugačko, gotovo esej, bilo je poslato redakciji jednog od listova koji su bili najstrasniji i najgrublji u napadima na Kandomblije. U njemu je, u jednom izuzetno mirnom i dokumentovanom izlaganju, bio analiziran problem animističkih religija u Brazilu i zahtevano je da im se garantuje poštovanje, slobode i privilegije priznati katoličkoj i protestantskoj religiji, jer afrobrazilski kultovi predstavljaju veru, ubeđenje, duhovnu hranu, hiljada i hiljada stanovnika podjednako dostojnih uvažavanja kao i bilo koji drugi.